Evo, hajde se kladimo 5000 dolara. Ajde. Evo, ja ljudi prisutni svi. Ajde, kladite. Hoćeš da se kladimo, ja, ja i ti, da će Stani da pobedi. I 100.000 se kladiš, Stani, izgubit ćeš. Ajde. 5000 dolara se ti i ja sad kladimo da će Stanije da pobedi. Hajde pred zadrugom. Stanija pobeđuje na ovoj fazi. Ali pred zadrugom da zadruga garanti. A, evo, okay. Ja sečem. Evo i ja. Evo i ja. Ali zadruga da garanti. U 5000 do... Jel u 100.000 ili 5? 5000. 5000.